Mila, ne! Mila? O, ljudi, zdravo! O ne, moja šminka. Vau, kakav sladoled imaš? Ovo, za decu. I ti ćeš to jesti? Naravno. Znaš li koliko je korisno? Nema šećera, različitih dodataka. Vidjela sam to na TV-u. Razumem. Prijatan apetit. Kako je ukusno. Kako je ukusno. Osjećam se postano. To je dovoljno. Zašto vam treba milion identičnih selfija? Nisu identični uopšte. Šta to tebe zanima? Archie je samo žao što se slikamo bez njega. Haha, vrlo smešno. Usput, gdje je Mila? Zar ne želi da se slika sa nama? Sumnjam. Mila je zauzeta jedanjem dečijeg sladoleda. Sladoled za decu? Rekla je da je veoma korisno. Onda i ja hoću. Idemo da pitamo Milu, možda će podeliti. Možda. Mila! Mila, gdje si? Čudno, gdje je mogla nestati? Evo je. I zašto je tako čudno obučena? Ne znam, verovatno je odlučila da se našali sa nama. Mila, kakva je to odeća na tebi? Zar nije lep kostim? Zašto govoriš kao dete od 5 godina? Pa imam 5 godina. Mila, prestani, nije smešno. Trebalo bi da je smešno. Ovako. Šta ti radiš? Milo, tako si smešna. Hajde da te pokažemo Archiju. Archie, kako ti se sviđa Mila? Šta je sa njom? Ne znam, izgleda da nas zafrkava. Čudna neka šala. Aha. I u svakom slučaju, krenuli smo do prodavnice. Mila, presluci se. Prodavnica, ula! Hoćete mi kupiti Kindle? Mila, cenimo tvoju šalu, ali sada požurimo jer će prodavnica uskoro biti zatvorena. Pa dobro. Idemo bez Mila, ona će se umoriti od pretvaranja i zaboraviti se na svoju šalu. Archie je u pravu, idemo bez Mile. Idemo. Već sam umorna. Naravno, birajući šampon 2 sata, ja bih se umorio. Zapravo nisam birala 2 sata. Prestanite, pitam se kako je Mila. Nadam se da nije ljuta na nas. Zapravo mi bi trebalo da se ljutimo na nju, odlučila je da nas zeza. Aha, pretvarala se da je dete, mogla je smisliti smešniju šalu na internetu. Mila, ne! Izgleda da nije šala. Daj mi pandiku! Stvarno se pretvorila u dete. Izgleda da je tako. Kako je to uopšte moguće? Šta je se moglo dogoditi? Hajde da se setimo detaljno šta je Mila danas radila. Prvo se probudila, uzela telefon, otvorila Instagram. Ne toliko detaljno, Archie. Slušajte, mislim da sam shvatio. Mila je pre toga pojela dečiji sladoled. Ja volim sladoled. Tačno, i šta ćemo sada? Ako se pretvorila u dete tako što je jela sladoled za decu, onda joj moramo dati odrasli, mislim običan sladoled. I to je ideja. 100%, Mila će ga pojesti i opet postati odrasla. Ljudi, ne znamo da li će nam ovaj način pomoći da vratimo Milu, ali hitno nam treba vaša pomoć. Šta treba uraditi? Kliknite na dugme za pretplatu i naravno lajkajte ovaj video. Sve je jednostavno. Drži, Mila. Prijatan apetit. Hvala. Pa zašto je još uvek dete? Mislim da treba malo sačekati. Boli me stomak. La, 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 la. Prošlo je 2 sata od kako je pojela sladoled i ništa se nije dogodilo. Pa šta da radimo dalje? Moramo smisliti nešto, ali prvo moramo otići u prodavnicu i kupiti igračke, inače će se Mila razbiti. Okej, onda Kuza i ja idemo u prodavnicu, a ti pazi na Milu. Hej, zašto ja? Mila, ne možeš skakati po kauču. Mogu! Ne možeš, slomit ćeš ga, odmah siđi. Siđi! Nećeš me uhvatiti, nećeš me uhvatiti. Dođi ovamo, sedi. Idi se, igraj negde drugo. Neću nigde drugde, hoću biti ovde. Molim te, igraj se sa mnom. Mila, pusti me.
Ej, šta radiš? Vrati mi telefon brzo. Hoćeš se igrati sam? U redu, šta želiš da se igramo? Šmurke! U redu, brojim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gde je naša Mila? Ispod stola nema, iza kauča nema, iza zavese nema. Archie, A gde je Mila? upravo je bilo ovde, igrali smo se žmurke. Kako si mogao ostaviti malo dete bez nadzora? Gde da je tražimo sada? Mislim da je na drugom spratu. Mila? O, ljudi, zdravo! O ne, moja šminka. Alisa, skupit ćeš to kasnije. Moramo prvo oprati ovo čudo. O Hajde. ne, još nisam stavila maskaru. A ti, Archie, mi duguješ novu šminku. Konačno, mislio sam da se ove senke nikada neće oprati. Ne pričaj mi, šta ćemo sada? Napolju je vruće. Hajde da se prskamo vodom, osvežit ćemo se, a i Mili neće smetati fizička aktivnost. Dobra ideja. Ribica u reci, igre je počela. A! Izgleda da je Mila zaspala. Idemo. Jel spava? Archie, treba mi tvoja pomoć. Pazi na Milu, ali ona spava. Pa šta, a ako padne sa kreveta ili ima neku noćnu moru? Mi ćemo spremiti večeru. Okej. Hvala. Pa je li je gotovo? Malo je ostalo. Uskoro gotovo. Koliko bombona? Sve? Gotovo. Večera je spremna. Hajdemo sada kod Mile, verovatno je gladna. Archie, probudi se. Nisam spavao. Vidjeli smo te, a gde je Mila? Zamoli smo te da paziš na nju. Ne znam, pre pola sata je još spavala. Ne možemo ti ništa poveriti. Moramo je hitno pronaći. Mila, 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 gde si? Mila? Mila? Ljudi, mislim da je negde na polju. Samo nam je to falilo. Pogledajte, ostavila nam je trag. Hajdemo. Mila! Mila, nisi smela da se penješ na merdevine, mogla si pasti. Dakle, ljudi, možemo li je kazniti nekako za vaspitne svrhe? Tebe treba kazniti, nisi dobro pazio na mene. Evo, dete je u pravu. Pa kako ćemo ga kazniti? Ej, ljudi, šta radite? Sve se dobro završilo. Tako mu i treba. Da Mila više ne beži od nas, moramo je nekako zabaviti. Igračke će nam pomoći u tome. Wow. To je odlično. A gde je moj Kindle? Prokletstvo, Alisa, zašto nisi kupila Kinder? Zapravo išli smo zajedno u prodavnicu, mogao si me podsjetiti. Ti si isto neodgovorna kao i Archie. Ej, kakve to veze ima sa mnom? Ima sve veze, dete je danas 2 puta pobeglo od tebe. Objasnio sam ti. Kako si mogao igrati žmurke sa malim detetom? Izgubio si je, nisi razmišljao o glavu. Ti si trebao da se igraš žmurke sa njom. Nismo otišli u prodavnicu. Prestanite sa svađom, bolje pazite na dete. A usput, gde je ona? Uku, trčimo. Mila, gde si? Ovde nije. Gde si, Mila? Ovde takođe nije. Možda je ona ispod stolice. Mila, gde si? Mila, pogledaj, imam tvoju omiljenu bombonu. Nigde nema, šta da radimo? Neka mi neko pomogne. Ona je ovde? Šta se dogodilo? Zaglavila sam se. Hajde polako. Ula, slobodna sam. Mila, uplašila si nas. Ne možemo te ostaviti bez nadzora ni sekundu. Dosadno mi je. Čime da te zabavimo? Ne želiš da se igraš sa igračkama? Znam šta će se svideti i Mili. Šta? Tablet. Moj mlađi brat ga gleda skoro 2 sata bez prestanka ne trepćući. Odlična ideja, kako se nismo ranije setili ovoga? Ja sam protiv. Tablet može pokvariti vid. Imaš li bolju ideju? Tako smo odlučili, idem po tablet. Vidite, dete je zauzeto, imamo slobodno vreme. Nadam se da će uspeti. Ni ne sumnjaj u to.
konačno tišina. Nikada nisam mislila da je sa decom tako teško. Da, nadam se da će Mila uskoro odrasti jer ne mogu više izdržati. Slušajte, nešto me brine. Hajde da proverimo Milu. Šta je može biti? Tablet pazi na nju. Hajde da je ipak proverimo. U redu. Vidite, dete je zauzeto. Čekaj, šta je to? Šta se dogodilo? Skinula je plaćene igrice i uspela da pređe nekoliko nivoa u njima. Piju, promašila. Nije smešno, jasno? Mila, hajde da crtamo. Dalje od ovog zlog čoveka. Ispalo je prelepo, ljudi, gledajte. Arči, pogledaj šta sam nacrtala. Crteš, pa pokaži mi. To je kuća. I ovo je po tebi kuća. Pogledaj kako su prozori mali i vrata su kriva. Ej, pa šta radiš? Nemoj plakati. Mila, šta je bilo? Arči je rekao da loše crtam. Šta? Vidjeli ste ovaj crtež? To je užas. Mila ume da crta 100 puta bolje. Misliš da si ti bolje crtao sa 5 godina? Slušaj Mila, pogledao sam tvoj crtež. Stvarno je dobro ispalo, zar ne ljudi? Da, vrlo lepo. Hvala. Hajde da nacrtaš još nešto. O ledu. Arči, kuda ideš? Idem napolje da udahnem svež vazduh. Vrtić bajka prima deca od 2 do 6 godina. Tačno! A gde je Mila? Zaspala. Pravo za stolom dok je crtala. U redu, pogledajte šta sam našao. Upis u vrtić, da, hajde da damo Milu u vrtić pa dok ponovo ne postane odrasla. Ne znam, šta ako je budu maltretirali tamo? Ili je loše hranili. Smirite se, ne predlažem da je pošaljemo u zatvor. Možemo li stvarno probati? Tamo će biti druge dece, puno igračaka, bit će je stvarno zanimljivo. Slažem se. Dobar dan. Zdravo, doveli smo vam dete. O, tako si lepa, hajde uđi. Nadam se da će joj se svidjeti. Vidjet ćemo. Ljudi, brinem se za Milu. Smiri se, sigurno joj se sviđa tamo. Uživaj u tišini. Čekate li nekoga? Čudno, hajde da pogledamo. Uzmite svoju devojku. Šta se dogodilo? Oslikala je sve zidove i slomila 2 kreveta. I to je sve? I nema zamensku obuću, tako da doviđenja. Ajde Milo, ne plači, sve će biti u redu. Wow, zamislite, pozvani smo na kostimiranu žurku u veliku seosku kuću. Cool! Tako dugo nisam bila na žurci. Dobro, ćemo se zabaviti. A šta ćemo sa Milom? Ne znam, ali ovdje piše da je ulaz strogo od 16 godina. Mila ima 16 godina. Pa imala je juče. Predlažem da rizikujemo i povedemo je sa sobom. U redu, ali moramo je presvući. Ne moramo je preslačiti. Žurka je kostimirana. Recimo da je to njen kostim. Slažem se, mislim da će uspjeti. Hajde da se spremimo, inače ćemo kasniti. Zašto toliko traje? Gdje je kuza? Napravi Mili frizuru. Kako ti se sviđa? Lepo. A sada, hajde idemo, oni nas već čekaju. Konačno. Pa spremao sam dete, a to nije tako lako. Zar niste zaboravili kostime za žurku? Ne, evo. Onda ajde. Mila? Samo ne to, vrata su se zatvorila. Pusti me da pokušam. Da, i šta sada da radimo? Moramo nagovoriti Milu da uzme ključ sa stola i otvori nam vrata. Mila, dušo! Uzmi ključ sa stola i otvori nam vrata. Molim te, kupit ćemo ti bombonu. Mila, otvori vrata. Molim te. Mila, uzmi ključ. Da, ovaj. Priđi i stavi ključ u bravu. Samo ubaci i okreni. Da, nije teško. Ubaci i okreni. Ne uspeva, umorna sam, moram da spavam. Mila, nemoj spavati. Mila, ne spavaj. Probudi se. Otvori vrata. Mila, probudi se. Šta se dogodilo? Jela si sladoled i zaspala na krevetu. Ustani ili ćeš propustiti omiljeni film. Ljudi, imala sam takav san, nećete verovati. Pa pričaj. Ukratko, kao da se budim i vidim da sam se pretvorila u dete. Dobar početak. Slušajte dalje. Dakle, ustajem i vidim da nosim dečju odeću.